Iz mojih usta izleću ptice negde. Noć, tkivo moje snage i spokoja, umire na suvoj postelji zore. Sa svakim novim svitanjem umiremo i ona i ja. Deo po deo tela mi otpada na vratu, ako preostane neishidan. Pronalazim dnevne 32 rupe. Plačem u ostacima, skrivena u praznoj mat boci. U stvarnosti je to zabranjeno. Traže se reklamni likovi, blistavi zubi i osmeh. Da li iza toga stoje zlikovci po novim zakonima, nije bitno. Negde u Češkoj jedan zamak plače javno. Uputit ću pismo njihovoj ambasadi da mi pojasni slučaj. Toliko ljubavi sabiti gustinom naboja guši. Negde sam pročitala da je slepo crevo suvišan organ. Posle je usledio demant, ali to sad nije bitno. Srce se izgrebalo na opštim i neopštim mestima suvišno. Moglo je nekim biserima biti okean. O mojoj materici brinu samo kad je zdrava. Kad mi izrastu oči za tako sebične, sitne glasove, pročitaću odgovore, oslepela sam od pornografije. Jednom ću biti japanski san, na maskembalu svoje smrti. Negde u Poljskoj neko me voli, kao divlju trešnju. Vekovima mi stižu pisma na francuskom. Sanjam Provansu, tamo ih čitam. Negde na obalama Baltika leže moje ruke i dlanovi, raznešeni minom koju su nagazili unutar mog torzoa. Bunt nije hteo da uči o oružju, samo o prvoj pomoći. A to bi mi danas pomoglo da shvatim čime sam aktivirala minu, sve to sad nije bitno. Muškarac čiji jezik ne razumem, negde na Tihom okeanu, u stvarnosti plače, dok pravi njihove odlivke. Pokušala sam rasti mirno obličjem okamenjene magme, otporna na predaje i okove. Šiknula sam kreativnim haosom šuma, iz mojih usta izleću ptice, ali mi niko ne veruje. Jednom ću se zagrcnuti vlastitim dahom, umreti negde na ulici sama van pesama. Mobilni telefon će zvoniti, javit će se islednik, žderući svoj doručak.